moj dragi radici svetlosti. Danas me čeka divan happy day. Neki je u stvari da obavim napolju i vodit ću vas sa sobom. Ono što moram sad uživim to je da operem moje lude šiške, pošto svi vi koji imate šiške znate da one moraju da se peru malo češće nego kosa. I probudila sam se prije par sati. Bila sam napolju, izvela kerove. Nekad laka. I idem lagarica kroz dan. Ljubim vas. Ok, znači ovo ovako otprilike to izgleda. Kad se završim, lijepo čiste i mogu da nastavim dan. Šta radiš, Ivaniću? Zivam to. Moram iz dvaka. Ja bih htjela da se prošetam. Hoću ja. Da, ova je dvaka. Toto happiness, je happiness. Divan sunčan dan. Još su lepi oblaci. Ove čizmice su toliko udobne da ono uopšte nema problema u njima, ali ni najmanji. Išao si sa mokrom kosom? Aha. Što? Pa. Si normalan čovječ. Što? A sad sam objasnio što. Hoćeš da ti replayingujem. Kaže kako je lepo kad se plate računi. Jako je divno, sad smo išli da platimo računom. Da, upravo smo izašle iz pošte i platili račune. I kad smo platili račun, rekli smo, dragi naši računi, blagoseljamo vas sa ljubavom. Nekad nam je to bilo baš teško, ono, ali to postane navika. Idemo sad u grada, vidite s nama. Da, idemo svugde i svašta da radimo. Ajde, pređemo. I tako dalje. Hajde, brzo. Prelazi po ulicu. Vidjet ćete šta smo mi sve smislili u ovom danu da uradimo. Vidjet ćemo šta ćemo uraditi. Mi obično ono kao... Planiramo. Da, hoćemo na 1000 mjesta da idemo na kraju ono... Da. Ali dobro, uvijek uradimo na koliko nam prija. Ne, idemo sad prvo u SBB da platimo račun za internet. Jer kako bi čovjek živeo bez interneta, to je nemoguće. A ne smo te tamo trebali kroz portu da idemo nešto? Kako je port? Idem pre glavnom ulicu. Slikate, idete zajedno, nemoj poslije. Da, slikamo se. E sad da vam pokažemo, ovo je tatina omiljena radnja. Da. Kad god prođemo s Marame, znači ovdje da gledamo. E sad morate da vidite to. Šta se tu hrije? Joj, kako je lijepo, vidite kako je radne stvari. Sad se je pogledala. Molim od svega po jedan komad. Salavic? Da. Hajdemo da imamo što imamo metro. Ćeš? Hajde. Ovo mi se sviđa, jel? Šta kažete? Super. Tom se duhu. Baš se slatke. Evo malo da snimimo centar za našu dragu drugaricu Dušicu. Koju pozdravljamo. Idemo sad u Teranovu, znači da vidimo šta ima. Da vidimo šta ima i da li ima nešto novo. Gledam, to mi je... Da se vidimo, krenisa. Imam već dva dupca, razumeš? Sebi, gledam samo da mi je dužina rukava, okej. Fantastično, to ću ti. Šta misliš? Mislim dobro. Lepa ti je ova. Kreni se da te vidim. Da, ovo mi je nekako
Veselio mi je ovo da mi krati. Evo, završili smo sa Teranovom. Da. I kupili smo ni jedno ni drugo, nego treće. Daj da vidite im pokažem. Evo ga. Kupili smo prsku. Prsku. Pošto svidjela mi se ona tigrasta, ali je ta tigrasta je... meni treba M. A da. M mi je super mala u grudima i u struku. A ove, i ne mogu onako... prosto mi mali u ramenima. A L mi je ultra velika, či rukavi mi skroz ako dovde mi je ono padne. To mi se nije svidjela. A ona druga, ona military mi je bila super, svidjela mi se dizajn sve, ali jako debela jakna, to mi sad ne treba, htjela sam nešto tanko da uzmem. Tako da mi je ovaj prsluk bio savršen i ovaj, sviđa mi se što je ljubičast, pošto ja najviše na svijetu volim ljubičasto skoro. Idemo sada da platimo internet. SBB. SBB. Uuu, nema nikoga, ja obožam se. Kako je slavno. Prezgodak je. Preslatke su. Koliko su? 3000. I ove mi se sviđaju. Iako je kruto, mama mi je. O, pa nije se to sviđa. Previše su mi klasične. E, to jest. Mene i čudno što je to dosadno. Imamo zelene sve. Drži me da ne padne. Šta mogu kad ovdje se brzo gasi? Oba! Vidim, imamo naši korac. Šta imaš da kažeš? Ovako imam sad. Da kažem da smo već dosta prešli. E, pazi, idemo sad. Radili smo svašta. Platili smo internet. Platili smo internet. Idemo sad u... Lili. U Lili, da. Uh-huh. Idemo da kupimo, treba mi ono za depilaciju. Treba mi par stvari. Da. Idemo onda u DM da kupim gumice za kosu. I onda u Norki idemo. Tamo idem da kupim gumice za kosu zato što to kupujem za Ivana, pošto on ima kosu kao jedno 10 normalnih ljudi zajedno, onako. Da. Tako da moram kupiti neke specijalne strong. Ja da idemo u Norki da kupim za pse. Čekaj. Onda idemo... U Nork. U Nork, da. I da vidimo prostirke. Šta ima još. I ovaj... Šta ima još? Nemam pojma. Onda u Rodić. Da. I u... Kušname. Bože, bože. Bože, tako neki ljudi, ono... Kao on sad vozi, ona kao je besna, ona će nas... Naučiti pamet, kao brate, ono, koga briga. Evo, jutro sam dobila komentar, neki negativan, katastrofa. Svarno? Tako on tamo bože, ono, kako neko ne mrzi da piše tako negativne komentare. Pa ne volim osobine nekih muškaraca koje sam do sad ja znala, ali... Ma, muškarci su divni, samo im treba pružiti šansu. Ajmo sad u DM, da vidimo šta ima. Thank you.
ali su moje dobre. Ovo je brown, ne smijem toga. Ne više brown. Evo imaš ove dole. Ovo je šarene? Da. Neće on te htati. E, ove će mu biti super. Ove. Odlično. Dobro, sad već moje telo osjećam kako nosim ovdje oko struka, tako je jedan omotač, ono, tako je ne pripada meni. A koji lagano pada? Ajmo. Da vidimo šta ima ovdje. Evo, gdje je Miša rekla za ovu radnju sa kapama? Šta? Pa tu kao kako ima svašta. Šta da ima? Kako ima svašta. Ovdje kao koliko ima marama. Što su mi slatki ovi. Kupit ću ovu periku jednu. Imam za vide čovjek. Preslatko, preslatko. Isto tanko, ja mislim. Ovo mi je slatko, ovo mi se sviđa, malo je deblje, ali pošto u kuhinji su nam pločice, znači treba nam nešto što je za njih kad leže, ovo je malo deblje. To je mi veliko, brate. Tako. Šta kažeš? To je tanko. To je tanko, da bi ja vidjela što je slatko. Viš ti sa koliko je ovaj sunđer debeo, razumeš? Znam, ali to je... Pa dobro. Mekano je. To je baš fino. Uzmi te dve. Hajde. Znaš šta ti treba? Ovo mi se isto bilo svidio kad smo prošli pogledali. Ovo. Ali je to deblje što smo uzeli, a to je najbitnije. Znamo, onaj moj tepih da podmetnemo, da ne ide vama nama. Treba ti nešto veće. Tebi bi trebalo nešto veće. Nema veće to. A sviđa mi se svešnja to što smo uzeli to za ovo. Za kjeriće naše. Idemo u kući, mamo. Ćao.